Pa ako ćemo pričati o postocima, mislim da je taktika nekih između 10-20%, nije više. Nije više. Problem je taj što dosta toga počiva na fizici, jer ako niste maksimalno fizički pripremljeni, onda niste u stanju sprovesti nikakvu taktiku. To je najveći problem vaterpola. Za stvarno igrač koji nije fizički spreman, nema šta tražiti tu. Da, jasno. Jednostavno, ne može. Nije u stanju pratiti onoga. To je voda ipak, tako da on možda zna šta bi trebao napraviti, jednostavno nije u mogućnosti. I to je onda zato je jako bitna ta fizika.